Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal. Evo jedne odlične ideje za dezert. U pitanju su palačinke iz rerne. Ako vas mrzi da stojite pored šporeta dugo, onda predlažem da isprobate ovaj toliko brzi recept. Ne znam da li ste ga do sada probali, ali ako niste, sigurno sam da hoćete. Za ovaj recept potrebno je da najpre umutite 3 jaja sa jednom kesicom vanil šećera. Ja uvijek volim ovako prvo dobrom mutilicom da izmutim. Naravno možete koristiti i mikser, ali ja ovo praktikujem i kada pečem redovno palačinke. Dobro izmutite da se šećer rastopi, a potom unutra dodajte i ukupno 400 ml mlijeka. Možete ovako odmjeriti ili to vam je 2 šolje pune za kafu, one redovne od 200 ml. Dodajte unutra i zatim uzmite 2 ovako male kašičice ulja. Dodajte, pa sada sve zajedno izmutite da se ovi tečni sastojci lepo zajedno sjedine. Za sam kraj je potrebno dodati brašno. Ja sam brojala da biste imali tačnu meru. Na ovu količinu 8 punih supenih kašika brašna, to vam je nešto malo manje od 200 grama brašna. Dodajte jedan mali prstohvat soli, pa sada sve zajedno umutite sa mutilicom ili mikserom, kako vam je lakše, meni obično ovako. Izmutite da nema grudvica, nakon 1 minut smesa je umućena i ovo je sve od posla što ćete uraditi za ovaj recept. Vidite, ovo je otprilike ista smesa kao za palačinke, možda nešto malo gušća. Uzimam tepsiju koja je najveća iz rerne. Obavezno stavite dole papir za pečenje. I sada ćemo smesu da izlijemo i to je to. Rernu sam uključila da se jako dobro zagreje na 200 stepeni. Još ću samo da poravnam ovu smesu da bude svuda jednako kada nam bude ova velika palačinka se pekla u rerni, da ne bude negde različite debljine. I sada ćemo odneti da se ispeče. Vreme pečenja je otprilike nekih 15 minuta. Vidjet ćete da se približava kraju pečenja kada počne ovako skroz da naraste i kada dobije finu zlatno žutu boju, ona je gotova. Neće vam trebati više od 15 minuta, ali vi pratite samo da je ne prepečete. Dobit ćete ovako jednu veliku, mekanu, preukusnu palačinku. Možete svakako napraviti i u slanoj verziji i filovati kako vi volite, a ja ću vam sada dati ovako jednu moju ideju. Pogledajte koliko je to mekano i ukusno. Zaista je to prijedlog da svakako isprobate. Ja ću odgore da pospem malo kokosa, pošto obožavam kokos i uvijek dodajem. I sada ćemo da isečemo. Ja koristim ovaj nožić, možete u veličinu koju vi volite, ali kao što vidite stvarno ispadne dosta i možete jako lepo da se zasladite. Ja ću sada da još pospem sa istopljenim kremom od čokolade. Sad ovdje možete naravno nadevati vašu veliku palačinku po želji. Pored krema ja ću da pospem malo i mlevenog keksa i za sam kraj setila sam se da imam i mlevene orahe, pa ću da pospem odgore i njih i da stvarno uživam u jednom fantastičnom dezertu. Sad ćemo da isprobamo zajedno da vidite kako to izgleda. Ovako je primamljivo na oko i zaista preukusno i eto, ako vas mrzi da stojite pored šporeta, ovo je idealan recept. Pogledajte kako su mekane. Zaista fantastične. Eto, u svakom slučaju obavezno isprobajte ako do sada niste pravili ništa slično. Moja velika preporuka, ja ću još dodatno da stavim u krem i da vam pokažem koliko su mekane. Vi mi pišite vaše utiske da li vam se ovaj recept dopao, da li ste već spremali. Ako niste, obavezno isprobajte, nećete se pokajati. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno.